do ste namenski sve obukle pink. To smo i komentarisali. Da. Hvala vam puno, devojke. Dok još ste lepše uživo. Hvala najbolje. Ja sam ostvarena, meni je ovo egzibicionizam, eto. Meni neće ovako prstom niko pivnuti, ako ne daj Bože ostanemo ovdje dobre. Niko! Znači nisam morala da uđem uopšte, ni za kakve pare, ni za kakve slave. Može moj prijatelj Daniel, može ona. Prijatelj Daniel. Ja bih voljela da se pojavi ta osoba koja ću ja, da ja zavidim da vi vidite svi šta je kad ja flertujem i kad ja hoću i kad ja, razumeš, izvini se što tebi to govorim, ali ti razumeš šta hoću ti kažem. A ja samo pričam laži, aj mada, mada, mene ti traži. To što sam ja nasmena, ja sam takva, ja sam ha ha ha, kod mene sve je ono lagano, razumiješ, moj život je takav. Bravo! Pun mi je k***s ovde, da ne mogu da jedem kad hoću, šta hoću, da ne mogu više. Ja nemam težak život, sama sam kriva, ne krivim ja nikoga. Ne može me vređa, ne može me vređa, jel ti jasno? Sofija je ti gavlja. Ti majku, pa ne sve. Ma nemoj. Pa da. Ma nemoj. Ali ta tvoja mimika i to tvoja imitiranje. Pa to ti radiš, prostačina jedna. Meni, sestro, hoćeš da mi daš? E, ja tebi da dajem stan koji vredi 2000 evra po kvadratu, ti dajem po 900 evra kaj. Govno, smrdljivo. O, štene, pipe, moj otac, pošao u jednu. Pošao u jednu. Pošarčino u jednu. Brat, njegov vidi s mojim kivan da vidi objekat. Mamicu ti, jak loša. Ti ili bilo ko? Jel ti jasno? Ne, ono si jasno! Ne, Ezo, ja te kontrolišem, jel ti jasno? Ezo, šta ja tu razvojiš? Svo prati me u stopu, je. Kažem, dopada mi se, da, evo, videli ste, imali ste prilike da vidite sve. Ne boj se, ne moraš trcaš od mene, nisam ja nasilnik. Rekla sam već karakter i energija, odgovaram i smirenje, staložen. Ja ne mogu da verujem, kao da niti se razvlačimo kao sline ovdje, niti se ponašamo degutantno. I onako ako nije prljavo, čistije moje lice nego ovo. Nisam zdrava. Čeri da se. Jer nisam zdrava. Kako te ne voleti kad si takav s... Prestane da se cmačaš. E sad klinac, ili ti nećeš sa mnom? Neću. Neću. Zato što mi joj radiš ovo. Šta ja radim? Rastaviš kesu, pa onda... Dobro ovako, kapteni, to je dobro. Fenomenalno. Ako s Tamarom... Gorodo... Ako n***že, tako sa tim... takvima. I odlučili su da sa Zolom u izolaciju ide Sofijuna. Sofijuna, ideš sa Zolom, znate pravila, naravno, znate sve ostalo. Više puta sam vam ponovio. Okay. Laku noć.